ko će koga da predstavi. Htjela si da ja tebe predstavim ili ti mene? Ajde ti mene bolje, bolje ćeš biti. Dobar dan, evo danas mi je u gostima jedna osoba koju se izuzetno radujem zato što ima tu energiju koju mnogo volim i znam da će mi pružiti mnogo toga u emisiji i da će mi otkriti mnoge stvari koje me zanimaju i koje eto tako možda neke druge i nisam mogla da pitam. Sa mnom je danas Maja Atanasijević. Ćao. Ili ti Zipa Joma, je li? Poznata po mnogim alijasima, ali Maja Atanasijević. Ali Maja Atanasijević, dakle, ne mogu, neću da govorim ono urbano, bla, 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 što već... Ja sam svaka... subkultura, znaš, ipak, da, ono, kao, yes. Stvarno ne želim da me niko naziva urbanom, da. Pošto su, ono, kao, urbanost je sada, ono, džiberke nose starke, razumiješ, ono, pokojnici se okreću u grobovima, ono, tako šta je, koliko su sad svi cool i šta je sve normalno, zato su možda 90. bile bolje, su makar ovi bili i ovi, svako je mogao da bude, mogu se budeš padavičar, kriminalac, sponzoruša, svako je bio ono što je bio, imao si splav sa narodnjacima, imao si padavičara, imao si tehno. Yeah. A sad su svi kao cool, imaju to užasno nervirano, ono, pošto nisu svi cool. Da. Tako da, ako su sad svi urbani i onako sve što sam starija, to sam već subkultura. Da, a ja kod tebe strašno volim to što si ti onako, mislim, nenormalno beskompromisna osoba i evo moram da te pitam, da li si ikad u životu napravila neki kompromis? Ne. I nisam samo sobom, razumeš, pošto ja nisam takva osoba, jednostavno... Nisam osoba koja, mislim da je kompromis nešto najgore što su ljudi izmislili, ja mislim da čak da sad ne bi citirala samo sebe u mom filmu, onom dokumentarcu, tek nesvačeno, ima taj neki moment, kompromis reč koji su ljudi izmislili da bi ono pravili sebi još veće gluposti. Pošto to je kao, dogovorio si se, a ništa se nisi dogovorio, ali napravili ste kompromis, ja ne verujem u kompromise. A da li si ikad u životu u dogovore, našla... rasprave, ne u svađe, da, ali u kompromise ne. A si se našla nekad u situaciji da ona ipak kaže sebi, majko mu, ipak možda je trebalo da uredim tako? Ne. Ne. Čak sam se našla u situaciji da sam trebala možda još da budem ono kao, no, malo agresivnije. Ja nisam ta osoba koja je ikada razmišljala o tome da imam taj predumišljaj. Šta bi to bilo dobro za mene? Tako da obično kad idem i u gostovanja, što ne radim često. Znam, hvala. Ne, hvala tebi, ono, pošto nema tih emisija u kojima bi se ja pojavila. Ovo je ono, emisija koja nije za seljake, ono, koja to mogu opušteno ovako sada da kažem, ono, nemam problema sa tim. Ovo je za neku, ne drugu ekipu, za neki drugi ljude, ono, kao, pa možda nas, nema nas puno. Znači, poenta je, taj predumišljaj, da. I je meni jezivo, ona, ja kao mala sam onako posmatrala te velike ljude, još od malena imam te svoje sećanje, ono, još jako rano. I viđala sam neke, čak i ljudi iz moje porodice koje ja volim, pa sam rekla ja neću ovako kad porastem. Neću da razmišljam o tome zašto je to. Aha, ako je to dobro za mene, tako, možda to nije pametno za normalan svet, ali ja sam jednostavno takva osoba, ja ne volim da znam pitanja unapred. Što manje znam unapred, jer ja želim da budem ta, to je moj neki fajt od detinjstva, od ranog detinjstva, ono, kao to moj pokojni otac zna, moja mama zna, prijatelji moji znaju da sam jednostavno takva osoba. Ja ne volim da smišljam to, ja volim to sve tako ti da bude. Spontano. Da. A recimo, ne volim da smišljam odgovore. Mnogo si hrabra, mislim da si pa hrabra. To je, u stvari, najveći moj problem u životu je ta hrabrost. Ja mislim da se rodiš hrabar. Tako. Ono, možeš da budeš, ako smem, ovaj, u slengu, da budeš, možeš da budeš samo manja pička, a ne možeš da postaneš hrabriji. Tako je. Muda ne mogu da ti izrastu, s time se rodiš da si muško ili žensko. Možeš da budeš ono kao samo malo manje neki drugi lik. Tako da su to neke stvari koje ti dolaze rođenjem i odrastanjem. I na nekim stvarima može da se radi, ali jednostavno ono što su meni moji roditelji pružili, pa posle i ljudi s kojima sam odlučila da živim život, pošto su meni i moja porodica najveća inspiracija dan i noć, a meni su moji prijatelji kao porodica, tako da su to i moji prijatelji. To je ono što je ljubav, što te diže i ja sam odrasla u jednoj potpunoj slobodi,
tata arhiteta, građevinac, mama knjige, književno, sestra 17 jezika, da jednostavno nismo slušali seljačku muziku, da je meni bilo potpuno normalno da idem u pozorište, da smo sestra i ja jednom nedelju išli, je sad idemo u pozorište, pa idemo se šetamo, pa idemo u kafanu da jedemo, pa idemo da biramo ploču Robne kući Beograd, pa su bili mali kao gramofoni, onda nas oni puste i mi sami to biramo, šta sam ja sebi izabrala od ploča, mislim kad sam bila mala, ne znam, prvi Cure, pa ludilo, mislim. A jednostavno ta neka muzika kući, pa smo volili da džuskamo i disko kući i to sve. Tako da sam ja neku tu potpunu slobodu imala od malena, od kako sam se rodila. I onda sam ja u stvari shvatila sam ja disfunkcionalna zbog svoje funkcionalnosti. Zato što znam šta je ljubav i što sam stvarno slobodna. I u životu, to je par nekih mojih drugara na koje rekla, Maki, ja mislim da je ljudima u stvari najveći problem sa tobom, to što si u stvari stvarno dobar čovjek kad te upoznaju, ja sam toliko javna da sam u stvari privatna, razumeš? Da, ja. I u stvari, kaže, najviše ima smeta ta tvoja sloboda, jer onda kad te vide, oni znaju da je oni nikad nisu imali i da je neće imati. I onda to malo, znaš, bode oči, uši i taj problem, to što ja jednostavno nikad nisam imala taj problem, to kao sad sam ja neka lepotica, ono. Meni moj tata, kad sam bila mala, pričao o tome kako izgleda jedna Beograđanka, pošto su mi Beograđani, i onda ta jedna Beograđanka, ona nije bila kao ona riba iz Zagreba ili ona tamo Spličanka ili ne znam šta, ali je bila drugačija riba od svih tih, kao ono iz stare Jugoslavije, zato što je bila jako zajebana i sad njom niko nije mogao da se kači i nju nisi mogao ni da startuješ. I onako. Ali ta Beograđanka nikako nije bila... A kad je već bila lepa, radila je na svojoj drugoj lepoti, ono što su nas babe nekad učile kao ta unutrašnjost. Tako da ja nikad nisam bila opterećena tim svojim izgledom, čak sam ono kao do 25. 6. bila ubeđena da me uzimaju za revije, pošto sam frika koji sam ja kreten. Ono. Da, to si ono, nisam znala da, ono, nikad nisam mislila da sam ružna, nisam sebe, ono, nisam na taj način lepotu, a esteta se. Znaš na koga ti me, u stvari ti meni daješ taj dah Warholove Factory u Beogradu? Da, ja sam ono, ja sam kao u stvari Candy Darling, više sam Candy Darling nego to, ali pre bi bila Candy Darling nego... Totalno si ovdje jedni Warholsku priču. Da. I reci mi... Mislim da sam promašila kao par tih, ono kao kad bi živela, ne bi živela ono u srednjem veku kad su žene, ono kao... Bila bi veštica, onda bi me spaljivali tamo stalno, ali mislim da bi ono 80-ih u Njujorku kad su ono umetnici bili u stvari ti ono malo da se zezam sa Polokom ono, pa onda posle sa Basquiatom, ja mislim da bi mi to bilo stalo. Ja se osjećaš... Pa onda malo disco 54, wow, upoznala sam jednu divnu ženu ono koja je izlazila u disco 54. Ti čuješ moja pitanja. Da ćeš da mi prekineš. Pošto sam čitala tamo dole, kaže, vidi ova priča više, kaže, sad ćeš da vidiš da ćeš da me zaustaviš. Ozmena sam, izvini, već sam ti rekla, muči me ove alergije, čude. Izvini, sad će bude, kaže, kakva je ova gošća, nije stigla da je postavi pitanje. Ne, što bude loče, ja sam baš srećna što pričaš i što imaš svašta da kažeš i što govoriš o stvarima o kojima mnogi čute. Ja nikad nisam čuo to. Laviju, hvala ti, ali pusti me da te pitam. Evo, izvolite. Da li se osjećaš usamljeno? Pa nešta, ja to sa godinama nekako... Sada u ovom trenutku? U ovom, nešta, nisam sama, ali sam neki, mislim da treba izmisliti neke nove reči, pošto ja sam u jednom periodu kako sam tako odrastala sama sa sobom i sa ljudima oko sebe, pa sam imala te periode kada je samoća postala usamljenost, pa usamljenost postala samoća, pa ta samoća postala nešto drugo. Sad mi je okej da budem sama sa sobom i mislim da mi je potpuno okej da... To je moj usud, razumeš, tako sam odabrala, tako sam se rodila i to je to, ono, kao, to je neminovno da ću da bude malo usamljena. Meni se čini da ti kao da imaš misiju neku u ovom gradu. To je moja drugarica, Dragana, rekla, kaže, ti si ovde sa nekom misijom, pa ne znam, ono, takav mi je život, nešto nisam razmišljala o tome, ali ne bi menjala ja tu ništa, ne bi ja sad tu postala neki lik... da tu merim, vagam, kako šta, pa kad ću šta da kažem, jel da sam to radila, onda ne bi bila ovo što jesam sada. I ne bi me zvala u goste, ono. Tako. Eto. Upravo, da. Ja sam gledala tvoj film, naravno, i potpuno sam, moram da ti kažem da sam, pošto sam, ne znam da li znaš, ali ja sam u suštini prevodilac i cijela ova priča je krenula iz nekog mog bunta, jer sam ono, kao punk state of mind, generiralo me da viđam sve ovo što viđam i tako je ovaj...
krenula ova moja emisija i ovaj, vrlo retko gledam filmove zbog svoje profesije, jer mi je malo dosta filmova. Nagledala si. Jeste, ali i retko me film ostavi zaista ovaj, onako paf, potpuno zalepi. Eto je, jedna koja razume. Jeste, stvarno sam razumela film koji je naišao na užasne osude. Brate, ja sam čitala one komentare, čisto je to onako informacije radi. Šta je film je dobio najbolje, moraš da ti ispočetka. Moram da završim, molim te, Majo. Ne, gledaj me u oči. Sad si me pipnula ovaj, u živac. Znači, evo, ja sam se osetila mnogo manje samom. To sam rekla do duši iz oka, rekla sam i Biljani, evo, kažem i tebi u emisijama sa njima, osetila sam se mnogo manje sanom, samo mi sam tačno osetila o čemu govoriš. Ti još te ne prozivaš, znači, seljake, ti prozivaš seljačine, šabane, džibere, što bismo rekli, jeli, ne znam sad kako klinci koji termin koriste. Ne, džiberi, ali, oni ne koriste to. Ne koriste, ne znam što koriste. Zašto su njima svi cool, nema kod njih niko nije ljaksan. Pa njih niko nije ljaksan više. Ono, u moje vreme, ali mislim, naš, džiberi, šabani i tako dalje, to se tako zvalo. Znači, ti njih direktno prozivaš, ne ljude koji su cool, da tako kažemo, koji su došli u Beograd da nešto donesu, jeli, ovaj. Ja sam to shvatila i tačno sam osetila tu emociju koju želiš da prineseš. I ona scena, čovječ, u fontani, ona je baš jaka. To su sve... Ali treba imati muda za to. To su fleševi. Meni Bojana, u stvari to je bio Bojanin od Bojane Knežević, smiješna situacija, svi kao beofašizam, cijela ekipa iz Novog Sada. Aleksandar, Radman, direktor fotografije iz Novog Sada, cijela ekipa iz Novog Sada, ja sam jedina, oni su mene nazvali beofaš. Cijela frka oko filma je nastala prema što je bilo ko pogledao film. I to je ono što je pravi pokazatelj. Ne, kako mi društvo i kako mi zemlji živimo. I kao ono što su pričali sve najgore o Marini Abramovića, sada mogu samo da je ono još više da je mrze, zato što je žena uspela. Ovo nije zemlja da žena nešto kaže. Tačno. Da žena ima muda. Tačno. I da žena izgovori. Ozi mene, tačno. I sada, ja lično nisam odgledala taj film. Bojana je napravila, pošto je ona mene je mučena montirala 3 meseca slušajući mene ovo. Ona bez prestanka je mene snimala, ona meni nije postavila pitanje, meni samo rekla 3 rečenice. Majo, molim te, samo neke 3 ključne reči budu Beograd, ljubav i kao Maja. To su tri dana snimanja po 3 sata gde sam ja bila u jednom specijalnom momentu života, gde sam kao da sam predosećala neke stvari koje će mi se naknadno dogoditi. To su fleševi, to je sve bez predumišljaja. Ja nisam znala šta izgovaram, nisam znala šta ću da obučem. Ja sam tako sam ponela 3 puta po taj onaj moj kofertić, natrpala u njega i to je sve, kako bih rekla, bez predumišljaja. Ja nisam znala da ću dođem u fontanu, to je bio najveći fleš. Samo ono što nisam znala je da niko od ljudi se neće setiti da to uporedi sa 2 domaća kultna filma. Jedan je Kako je propao rock'n'roll, čuvana scena, Mrzim narodnjake. Da niko neće skapirati da ta da niko neće skapirati da ta muzička tema koju sam ja dobila naravno od Darkwooda, Ptice je sa albuma Parampačet iz 91. koji nikada nije objavljen i ne bio subverzivan u tom momentu u zemlji u kojoj smo živeli i da je ta pesma Ptice pesma koja je pratila između ostalog Čavketa u čuvanom filmu Geto. Tako da, u stvari, mi živimo u jednoj zemlji neobrazovnih seljačina koji nije ono 2 putna, ono beogradska i srpska i jugoslovenska filma nisu pogledali. Tako da, ta fontana onako bila fantastična tebi, a ono što je uradila meni je da je Bojan uradila taj trailer i da onako sam ja baš imala stres. Meni je tada umirao otac. Ja sam se vratila kući da se mama i ja bavimo tatom koji je umirao od raka, ja sam ovo pričam, nisam nikome pričala. I ja nisam iskoristila taj moment da se u meni umire tata, ono kao nemojte da me dirate, oni su mene rastočili. Niko nije video film, ja sam osoba, ja sam gledala kod drugarice koja je studirala režiju kod Polanskog, ja sam pitala, ja sam jedina osoba u istoriji univerzuma koja ima recenziju trailera.
Ja sam imala recenzije trailera, 5-6, moja omiljena je bila Tromira Fali, beogradskog snajpera. Taj lik se i potpisao, car, ono kao, on me toliko mrzi, toliko prati godinama, da u stvari mogu da mu se zahvalim, te neki Marko Savić, ne znam, ono, sigurno nećeš gledati, ali ako me voliš da me mrziš, gledat ćeš i ovu emisiju, hvala ti moja tebra, ono. Moja Gorica ima teoriju da su to naši najveći obožavatelji za prvo. U stvari, nije, meni su uvijek ti što su me, što me negotive, da. A vole da me negotive, su mnogo bolji fanovi. Znaš kako bi ti rekla, Kate Moss snipne kokain, dobije 6 ugovora, ja snipnem i dobijem pičke od ono fanova. Tako da, ako mi razumeš, ja nemam problem da živim moje živote, ono što je problem bio, je to što je cijela gungula oko svega toga nastala prema što je bila premijera. Ja lično nisam odgledala film, ja ne znam šta sam izgovarala, ja sam film odgledala na premijeri. Ali ono što je meni super je što su ljudi, pošto je, ja sam to pokazala Janku Bajku, ja ga nisam, i moja drugarica snimila film dokumentarac i to je bila poslednja godina kada je Janko bio direktor festivala dokumentarnog filma, znaš da imamo dva festivala, imamo dva Fashion Weeka, dva festivala dokumentarnog filma, sve moramo duplo, pošto ljudi ne mogu da se dogovore, jer su svi u teškim kompromisima, pa su se, ako me razumeš šta hoću da kažem, ali ja sam imala dve rasprodate projekcije, ljudi su dobili plate na festivalu zbog toga što je, i bila je još jedna projekcija u Mikseru, kod Lalića, koja isto mogla da se ne dogodi, pa sam ja na Facebooku napisala hvala svima, onako što ste hteli da pustite moj film bez tona, zamisli pustite film bez tona, ono. Ono, kao bolje da gledamo samo kako izgleda nego ono. Ceo život im je smetalo to što bi makar samo ćutala, kaže samo kad bi hodala, kad bi malo zaćutala. Tako da je ceo taj problem oko tog filma i ceo taj, meni je bio jeziv taj moment, ali to je mene sve učinilo dosta jačom. Ja sam rekla sebi, neću nikome da pričam da mi umire otac, ja sam sve to izdržala, sve te njihove, ono. Imala sam jedno samo gostovanje i to kod Ivon poslednji put u emisiji, koja više isto ne postoji, da, jedna beogradska emisija, zauvijek budni smo ostali svi sa Ivon je fali. To je jedna emisija ono, koja više ne postoji zato što nema više ljudi ono, koji bi obraćali pažnju na, na tu vrstu sadržaja i na taj način vođenja istog. I mene celo to iskustvo učinilo jačom zato što se šta dogodilo. Ja kad pričam o selu, pričam o selu u glavi, znači ono mentalni džiberizam. Džiberi među samim sobom su bili iz fazona vidi ova beofašista napušava nas, a ovi Beograđani su bili iz fazona vidi ova napušava džiberi. Onda došli lepo na premijeru filma i pobegli da mi ne kažu šta misle, su se našli u svakoj, svaki 10 minuta neko od njih se našao prozvan. Jer ja u tom filmu najmanje prozivam ljude koji su došli iz Beograda, ne, nego Beograđane što su dozvolili da naprave sranje od svog grada. Tako da, sve to što su oni uradili i napravili je meni super, da smo mi čekali jedno 2 godine, skoro 3, dok film nije otišao, nisu sve što su imali da ispričaju, sve su to uradili pre premijere. Posle premijere ja sam možda imala 1-2 recenzije onako bez veze. Da su se oni toliko svi napričali, da u momentu kad se film stvarno, ono, kad je stavio na net, niko više nije mogao da kaže nijedan komentar. Ne me razumeš? Tako da to je ono kao totalni, meni je to negde ono lična pobjeda, mogu sad da ti kažem. Ja mislim ono, da je sjajno. Pošto mi to nije poslednji film, to je ono kao dokumentarac koji je deo momenta, i sad ću ono kao pogledajte ga slobodno, završao se sa rečenicom, nemojte da se zajebavate samo toliko, ja izlazim iz kadra, sad ću da ostanemo isto. Meni je jak film, evo kažem ti sve. Ja sam ga gledala skoro, posle 100 godina, ja sam onako bila ponosna na sebe, pošto to je već neki moment, prošle su neke par godina. Ja sam ponosna na sebe, moja mama je to gledala, ja tamo otvoreno pričam o nekim stvarima kojima ljudi ne pričaju nikada. Ja živim sve te živote i ja mislim da to ne bi bio najveći problem, ne sa filmom, nego generalno sa bilo kojim mojim skandalom. Moj prvi skandal je 97. godine. Imam prvo pojavljivanje to kao kad su me svi zavoleli, kad sam bila Maja Pink, jedina žena sa Pink Flamingos bojom kosom, roze kosom. I onda
su me Jovan Ćirilov, pokojni, i Sonja Vukićević zamolili da se pojavim u jednoj manifestaciji Žudnja za životom u Wilhelmu Reichu, koja je Centar za kulturnu dekontaminaciju radio tada kao neku vrstu i ono borbe i odgovora na sve što se događa oko nas. I moj prvi skandal u životu je u stvari moj prvi performans 97. godine, gde sam se ja pojavila gola i obukla do kraja, gde sam trebala postanem senjačala, nisam uspela, ja sam sve to uradila i na kraju sam ponovo izgledala kao iz francuskog filma sa plavom perikom, ali sam bila pu kurva, mamo je jebem, ono, skinula se gola i obukla se do kraja, de striptiz. I to sam googlovala skoro, to niko nije uradio. Pritom, tad nije bilo socijalnih mreža, ja ih zovem sad soc mreže, kao kakav ti je soc kao mreža. Nije bilo socijalnih mreža, ja sad znam da su dva moja ortaka bila na tome i par ljudi, i Sonja Vukićević, Ćirilovi ljudi iz CETA. Znači, postoji pet fotografija koje ja imam i čak ih nemaju u centru ljudi. I meni jedno 5 godina života sam ja slušala o sebi, šta sam ja tu radila, kad niko nije bio tu, svi su pričali o tome. Gledala sam emisiju, pitala si Zokija, ono, o to što ljudi pričaju, ja mislim, meni je ovaj grad toliko puta, ono, koji da zahvalimo Zokiju, on me stvarno nazvao na kraju prošle emisije i evo mene kod tebe. Yes. Zokija je divan, stvarno. Ne, ti si tako, mislim, moram ti reći, vulkan si, ono. Pa, mora da stignemo sat vremena, kasnila sam čoveka. Izvolite, izvinjavam se. Nemoj da se izvinjaš. Toko bi toga da ti kažem. Vidim da imaš mnogo toga da kažeš. Da nije zato što je ovo neka emisija gde to može da se kaže. Znači, sve što sam radila u životu, sve su to skandal do skandala, pa to su to razna moja gostovanja na emisijama gde sam ja uvek izgovarala nešto što neko drugi... Ne, muškarci to ne bi izgovorili, razumeš, ono, kao, imam šta muda. Misliš, zašto je to tako kod nas? Pa ne znam, ono, ne znam. Ja ne znam ono frajere koji bi izgovorili stvari koje sam ja izgovorila u životu, ja ne znam ljudi koji žive sve živote koje ja živim, ja ne živim lažne živote. Ja živim život i na žurci, i ujutru, i uveče, i na afteru, mada ja uvijek nekako odem na chill, ja sam iz 90-ih, ono, ja sam vintage, ono, to ti dođe kao retro neki. Tato su ljudi ipak drugačije zezeli šta god da su sebi radili posle žurke. Ja živim sve te živote, onda odem tako, pa uradim snimanje, pa budem manekinka, pa budem stilista, pa sam ono ko radila na toj 92-ci da si imala 26 zanimljivu stvari, najgora stvar na svetu je kad mi neko pitao ono čime se baviš. Oko, šta ti treba? I u stvari trebalo mi vremena godinama, ja sad ću da kao prelomim to i da kažem ono da prestanem da budem najskromniji na svetu. Trebalo mi je ono 37 godina, sad sam napunila 41 pre mesec dana, da kažem sebi da sam ono, da sam do jaja. U stvari rodila sam se kao stvarno, kao još imam tu genetiku, stvarno nisam mogla drugačije da... Ja sam svesna svih onih mojih, ne mogu da gledam ljude koji tako lažu sebe. Ja nisam taj lik koji će da koji će da laže sebe pa i druge, ja lepo kažem sebi sad sam pala, ja kad padnem znam da sam pala i zato sam uvek uspevala da se dignem, ti feniksi onako, sad u zadnje vreme su pohovani, dosta mi je feniksa nego bi samo tako da radim neke divne stvari sa ljudima iz ljubavi, da gostujem iz ljubavi kod ljudi iz ljubavi i to je jedino što me onako što me inspiriše, što me diže i danju i noću. Negde sam pročitao, to mi je baš onako bilo cool, da ti najveći kompliment neko je rekao, valjda, da si imaginarna čerka Iggy Popa. A to je Johnny Racković. Da. Johnny Racković je kao da je Iggy Pop, kao da je Iggy Pop silovao Twiggy i onda je Aleksandar Radivojević rekao, aha, Twiggy Pop. Twiggy Pop, pa ne totalno, Twiggy Pop si. Tako da, to je Racković, to je ono, to je Ratković je jedan od boljih komplimenata u životu, a u stvari najljepši komplement u životu je kada dobiješ od one ekipe iz 80-ih, koji sada cool, od Olje Mašić jednika dobiješ, ono kao i Miladina Jelečića, dobiješ ono kao rečenicu, ti si ikona Majo, ja sam onako pocrvenula prvi put, a cijela 20 nešto sam godina imala, i šta ćeš ti život dalje, pa ja gotovo mogu da završim sve meni, rekli ljudi koji treba da mi kažu da sam ikona, ne trebaju mi ovi drugi, znaš, ne treba meni ta ljubav, ono
čak mi je, ono bih volila da me neki ljudi moli vas, nemojte da me volite, vaša ljubav boli. Ako me razumeš, da ću da ti kažem. Ta beosrpska empatija koja je u stvari akutna kurcobolja zamaskirana u preveliku empatiju, od toga mi je ono muka. Nisam taj lik, ono, ne mogu da se folira. Kad si poslednji put plakala? Skoro, zato što sam imala taj problem, ja ne, tebi nije problem, ono, ko ne, ja volim da pričam nije o svom pokojnom tati, pošto je, mi je preminuo na rukama, ja mislim da sam ja zbog toga jača, divnija i bolja, i to nije jedna tužna prigoda, nego ja sam se rodila da budem tu, da to bude tako. Posle toga nisam jedno vreme mogla da plačem, ali da je tu nešto psihološki ti se dogodi, to je normalna stvar, ono kao... Vrško psihologa pa ti kaže da je to zbog toga što su tada te tako suze otišle, pa sam ja u stvari imam problem kad ne mogu da plačem, ja volim da se isplačem. Mislim da je to zdravo. Čak sam par puta imala problem zbog toga što ponosno plačem, ono, dogodilo mi se, pošto je tata preminuo i sad vodim se ja nekom peticom, tramvajem i šetam se i pukne me onako pola osam uveče na sred trole, ali me pukne, ja, kako bih rekla, ja ne plačem, ja, nego to je tako samo krenulo i krenulo da curi, me su gledali ti ljudi, su krenulo da beže od mene, ne kao vidi jadna devojčica plače, nego pička joj materina, vidi kako ponosno plače. I onda kao neko prođe, koga znam, pošto znam gomilu ljudi, kao da mi ćao, ćao, ja nastavim, kažem ćao, kako si, pozdravi ženu, nastavljam da plačem. I tako sam išla, da tako trajalo, 3,5 sata, ali jednostavno morala da izađe. Skoro sam plakala za rođendan, ja plačem, nešto nisam neki rođendanko. Nešto mi se onako skupilo sve i baš sam bila onako desperatno tužna, baš sam se isplakala, ali kratko je trajalo. Čekam, dogovorit ću se sa Zokijem, imamo te naše seanse, jednom once in a blue moon, što kažu Englezi, ono, dogodi nam se da se zaplačemo, ali uvek nas neko nazove i prekine i nikad ne stignemo da se... Zajedno plaču. Da jedno smo tako divno zajedno plakali, jer ono najlepše, pričaš sa drugom i sve i lepo, onako smeš se i plačeš i baš divno. I onda nam je došla neka guska, ona prekinula se, plakala, da se da ubije. To je ono, dođe da plačemo zajedno. Ne, ono, sinhrono plakanje. E, a kaži mi, zašto je dobro biti u tom telu? Zašto je dobro biti Maja? Pa znaš šta, meni je dobro da budem ja, ono koja nikad nisam želela budem neko drugi, nikad nisam čak ne volim ni fanovski način, ono kad te neko skida. Mislim, meni je to grozno, ono kao, meni su, ja volim, moji ljudi su oni koji su svoji. Ne volim kopije, ne volim originale falsifikata, ne volim, volim individualnost kao takvu. Tako da meni uopšte nije kompliment. Čak prvi put sećam se da se neko ošišao kao ja u industriji, naravno to se bila neka gej populacija, onda je bila gomila nekih gej dečaka, baletana, koji su se, tad sam bila ćelava, to je bila neka ta 97. Ja vidio, šišao sam se da budem ko ti, ja sam bila iz fazona, tela sam se ubijen. Ono, baš mi nije prijelo. Nije kao što će on da ima istu frizuru kao ja, nego mi to nije... Nikad nisam dobro prolazila ni sa prijateljima koji su u stvari imali, a su ispali da nisu, koji su imali taj predumišljaj da su slični meni. Meni ne trebaju ljudi slični meni, meni trebaju kao ljudi koji su slični meni, ali su svoji. Sličan se sličnom raduje, ali moraš da budeš različit u tome. Neke stvari tu moraju da budu vaspitanje, poštovanje, lojalnost među prijateljima. Nešto što ono kao u 90% slučajeva ne postoji u ovim novim modernim vremenima. Ono, ja verujem, ono, meni je jako bitna lojalnost, ako si prijatelj. Jel te mnogo ljudi izdao? Koliko hoćeš, ali su izdali sami sebe, će biti dosta do kraja života, neće moći da se druže sa mnom. Tako da, ali ne, nije ono, mada ću ja uvijek da budem ta koja će da bude tužna zbog toga što smo se mogli da se družimo, jer sam ja ta koja volim, oni nisu znali da volim. Stvarno, nemam taj problem čak ni da, čak sam doživljavala čudne stvari u zadnjih, ne znam, 3-4 godine, 6 godina, kako se menja to nešto. Recimo, ja sam bila osoba koja je gej populacija volala. Mene sada ne vole svi, zato što slušaju narodnjake, seljaci su. Razumiješ? Da, potpuno su u fazonu. Ja sam odrastala sa nekom drugom gej ekipom, ovi su džiberi. Razumeš? Tek toga mi je muka, ono kao, buljaši, a ne gej ljudi, lažne lezbejke,
Ovaj, kao i lažne feminiskinje, onako, meni je to okej, okay, ako razumem da si to uradila, da ti je predumišljaj takav da bi zaradila novac, ali kao ono, stigno, volala sam te da si kurila, razumeš, ono, volala sam te što si slobodna. Da. Ne sad kao da mi postaneš sada patica neka, ono. Lažni feminizam, ja mislim da je ono što primećujem i ono, skapirala sam da gomila nekih muškaraca na različite načine se zakači sa mnom, da li... Ne mora da je posao u pitanju, nego slučajno, da me, su me upoznali da me znaju dva minuta. I onda taj latentni homoseksualizam je ona najopasnija stvar o srpskog društva, pogotovo. A recimo, koji ti je ikone? Ikone, ja imam ih razne, ono. Mada sam, kad sam bila klinka, sam se više nalazila u muškarcima, ono, moram da ti priznam. Ali ne zbog toga što sam bila muškaračka, nego jednostavno nisam, ono... Nisu mi bile godine toliko. Pa ne znam, ono ikona iz stripa mi je bio Dylan Dog. Ono, sve, čime se on bavi, mislim, ono, kao kako on izgleda i kakve su mu ribe, mislim, i ono, i kakva mu ekipa, najbolji drugar, ono, kao, on je, ono, detektiv nemogućeg i konstantno, je, to je to moje, ono, rođena sam dva puta obmetom popčanim vrpcom, konstantno, ono, između, na toj liniji između života i smrti, kao bez suicida tog, ono, ne znam, super mi je bio Dylan Dog, naravno, ono, bila sam David Bowie uvek. Mm-hmm. Ova, ne mislim Tilda Swinton. Ti, ja sam, pa to, ja sam ono kao mix Tilde i David. Yes. To, kao, to su mi ono kao, to su mi ti klasični, običajni ovaj, kao, baš komplimenti, da komplimenti Materacko, koji će ipak najbolje bio, pošto sve tada imala neku crvenu dušku, pa su tako izgledaš, da, kao, su, kao da je Iggy Pop da, silovo Twig. To mi je bilo to baš... mi onda ovaj Twiggy Pop, to mi je ono, super. Tako da gomila nekih muškaraca, u stvari, bio mi je super Clint Eastwood kao Dirty Harry. Ja sam potpuno, ja sam htjela budem privatni detektiv. Da, voliš Jarmusha, no. Da, obožavam Jarmusha. I sad te neke manekinke koje su mene bile super, meni su bile super, ono, Yves Saint Laurentove gazele, one, znaš, one, dva metra visoke crne. Iz doba Yves Saint Laurent, da, ne Yves Saint Laurent. Da, sad, Yvesove, te neke visoke, dugonoge gazele koje idu, to... Sve to nekako drugačije, nikad nisam bila taj... I ja radim sa ljudima i nikad nisam birala ljude prema sebi, ali naravno i dole gledaš ono kao kada si klinac, naravno svidi ti se neko koji je sličan. Ove, tako da, naravno, ono, dok sam imala te neki kao, dok su mislili da sam slatka, su me poredili kao Audrey Hepburn, ali ja ono... To stvarno ne mogu da... Stvarno nisam Audrey Hepburn, ono kao, mada mogu da budem Koligo Lajkli na žurci. Da, naravno. Mogu da budem... Ne, ali mislim state of mind. A, state of mind i uopšte nije, ono. I nikad nisam bila Marilyn Monroe, pesma, ono, porodično volim ovu Lauren Bacall. Tako malo smo drugačiji. Karaktere žene. Da, ono, Lauren Bacall. Ako te neke, ono, znaš, opasne žene, face, neke face, onako. Da, bič. Nije ni bič, ono, kod tih velikih, kod meni je Jim Mansfield bolja, ono, meni Monroe faca. Ovaj, nekako, ja znam sve poštovanje za idole, ono, kao da će me pobijati gomila mojih prijateljica. To je kao sa Zokijem, sa svima njima, sa Marilyn Monroe i Madonom, da se rokne. Ovaj, ja sam imala svoje, moja dobar, sestra, ono, meni pokazala Lauren Bacall, ja sam bila izuzetno to Lauren Bacall. Onda, slažem. Mlada Catherine Deneuve iz Belle de Jour, zna se ona. Od naših? Pa naravno Slađana, kao, ali ja sam mi uvek bila i Slađa i Bebi. Meni su to dve fantastične žene, ono. Nema ovde previše žena koje su. Ima nekih drugih razlika, ali kao, kada bi bilo to iz tog nekog, ima tu glumica, Mirjana Karanović, što da ne? Jedna opasna žena. Jedna strava žena koja je onako, zaovek večita inspiracija, ja cenim i poštujem, ono, ko poznajem je lično, nismo se previše družile, ali ko ja, meni je to onako, žena s karakterom. Jedna inspirativna žena, ono, ja sam išla kao mlada jako pozorište, tako da sam se nagledala predstava dok još nisam ušla u sad taj svet, tako da meni je Mirjana Karanović jedna onako carica opasna. A što znaš šta, ja imam drugare koji su sve, ja ništa nisam na sebi radila. Imam neki prijatelje koji me tu teraju da te tako te moje, ono, kao farbam se, ono, kao kapiram, tu sam malo sedam. Ne znam zašto mislim da znam koji je drugar u pitanju. ali, meni je to sve okej, ja volim da ljudi rade ono što... Da, ali mislim da jednostavno te ljude u našoj zemlji neko treba da vodi, da. Pogotovo kod nas, jer
industrija Hollywooda. I onoga, kako oni tamo žive i na kom je to nivou tamo i u kom stupnju. I čime se ti baviš, pa se na taj način baviš svojim telom, to su 2015. stvari. A kod nas nisu svi dobri, ne rade svi to dobro. Ja sam jedno vreme radila kao kostimograf stilista za Playboy i za Maxi. I onda sam se nagledala toliko najružnijih silikona na svetu dok se nije pojavila jedna riba iz Italije, koji sam morala da pitam, izvini, da li su te pravi ljudi? Nisam mogla da provali. To je tako bilo divno, to su neki italijanski, anatomski, ne znam šta ja sam to. I ja sam bila iz fazone, e pa kao to, u redu. Ali on njoj ženi trebalo, ne znam, za broj i pola, nije napravila to, nego jedna prezgodna cica koja je trebalo to nešto da bi se bavila poslom, ali da to izgleda dobro i kad se ona skine, pošto se slika za muški magazin. Mogu nešto ti kažem, možda kod toga, pošto znaš da je ovo moja emisija otvorena da. I da se stavim tu vrstu žene. Meni se strašno dopada što, kao što vidimo, nemaš bujno poprsje, i nikada nemaš problem sa tim, naprotiv, to ti super stoji i nosiš stvari koje čak i isti to taj moment. Mislim da svako od nas ima to neko telo koje je dobio. I meni jednostavno, ja nisam osoba za grudi. Meni su jedno, kad sam bila klinka, stavili taj onaj push-up bro, pa su mi ga punili, pa to nešto, ja se nisam mogla da poziram sa tim. Da su mi našminkali pa da sam frajer koji je travestit, da sam u dregu, e onda bi ja mogla da nosim te grudi kao, da me razumeš, nisam se osjećala dobro, nije to za moje telo, mislim da sam ono kao dobila sam to što treba da dobijem i ono kao late bloomer sam, što bi se reklo, ne u tom smislu, nego onako, ne znam, dobila sam guzu sa 37 godina. To je super, ono. Nekom vremena, sve nekako ono kao malo okasnilo, taman da ono kao... Zato što si dobar primjer... Sad sa 41 budem fresh. Dobar si primjer ovim klinkama koje naduvavaju i rade svašta. Nije, znaš što je fora, ja sam jako aktivna. Sad, neko ide u teretanu, sad ovo će možda ljudima biti smiješno, ja idem da džuska. Osim toga, ja stvarno idem, ali ja idem i džuska. Gdje uskaš? Pa ono, idem kod svoje prijatelje, kod svoje ove uslačne švalerka danas, tako sam je švalerka, koji je to stari izraz, ono kao Dragana Dobrić, ono moji drugari drže drugstore i oni dovode tu neku muziku koja ja volim da slušam, ja nisam prestala da izlazim 24 godine, ja nisam od onih ljudi koji su izlazili 90-ih pa su prestali, pa kao da su muž, žena, deca ili su se postali fini, ne, ja nisam prestala da izlazim sve ove godine. Živim, to je jedan od mojih života. I zaista ono kao, to je ono zbog čega sam ja zgodna, između ostalog, ono, osim genetike. Znači preporučuješ ti ste? Da. Ono kao, devojčica, ako trebate da igrite guzu, ono kao, osmica, štikle, čizmice, 3 sata džuskaš, pa on bolje nego teretan. Ima nešto sa što... I šta mi poručuješ onako za podizanje nekog, moram da kažem, srpskom, ne znam, i svi self-esteem? Za poštovanje? Ja kad se osjećam jadno, ja imam samopouzdanje. Ja mislim da je najveći problem... Šta da urade? Šta da urade? Šta je najveći problem? Najveći problem ovde na ovim prostorima je da ljudi priznaju sebe da ga nisu nikad imali. I ti ne možeš da povratiš nešto kao izgubila sam ili izgubio sam samopouzdanje. Dogodilo mi se da neka tamo bivša prijateljica je pred nekim ljudima, ono, to me dogorilo, me to ovdje izgovorila. Meni je Maja vratila samopouzdanje, meni je to puko film, palo mi onako crno preko oči, ja sam ustala, ja sam rekla ljubavi, ne mogu ja tebi da vrati nešto što nikad nisi imala. Wow. Mislim, možemo da budemo, možda imaš moje leđe, mogu te nositi kući, mogu sve, ali ne mogu ti dam samopouzdanje ako se nisi rodila sa tim. To je nešto s čim se rodiš. Znači, da bi bio bolji i bez toga moraš da znaš da to nemaš. Boli koliko si direktna. Moraš da znaš da to nema. Niko ti ga nikad nećeš imati samopouzdanje, a možeš da budeš. Malo manje pička, možeš da budeš malo samosvesniji. Samopouzdanje se ne pravi. Drugo, ono što je problem sa ne samo modernim generacijama, nego sa svim ovim drugačijim životom ovde, pogotovo gde mi živimo u ovom septičkoj jami, kako bi ja nazvala, je to da kao, to koliko je to sve okej, to neko, da svi traže to neko poštovanje i svi su takvi moralisti, a niko ne reaguje na sram te bilo. Sram te bilo, sećaš onak od svog bili mali, pa koja god da si generacija bilo.
Neko ti kaže sram te bilo, pa sam sebe da uhvatiš da te je sramota. Ja mislim da bez osjećaja sramota do 10. godine, pa onda ima to psiholozi mogu, ako te tebe nikad u životu, nešto su ti drugi rekli, nisi se osjetio kao da te sramota, da si nešto uradio ili kako si nešto. Kako ti možeš da praviš bilo šta drugo? Kako to može život da bude pravi? Ti ćeš da budeš lažnjak i foliran do kraja života. Nema tu ono novonastalog samopouzdanja nadograđenog od ničega. Ti imaš gomilu malih i velikih egoista koji sve kreću ulicama Beograda i Srbije, koji idu bez nedostatka tog samopouzdanja, koja odlazi u jedan egoizam bez pokrića, koja odlazi u sadizam i maltretiranje drugih ljudi. Svaki put, pogotovo kad nalete na nekog gde vide da ono kao oni nisu takvi. Tako da samo pouzdanje se ne pravi. Tako sam se psihoanalitik. Ne, tako sam, ono, rastem, ono, i živim s ljudima, ono, ja. Tako sam ceo život, ono. Videla sam zašto imam problema sa ljudima koje volim, a to je zbog tog njihovog nedostatka samopouzdanja koju su mislili da imaju. Tako da nikada ga neće imati, jer mogu da budu svesni sebe da kažu da ga nemaju, pa da prave sebe ponovo. Negde sam pročitala, fenomenalno je, kaže, lečite se sami jer vreme voli k za vas, vreme vas neće izlečiti, ne, a nama vreme, nažalost, ističe. Ma ne, ističe, ide dalje. Ističe. Ide dalje, ja mislim da su mene... Se emisije tiče. Ma znam, zato što ja, pa zato dobro što sam pričala brzo, ne bi stigli ništa. Ajde, postavim još neko pitanje. Još jedno pitanje za kraj tebi mogu da postavim, morbidno je to drugi. Ne može da bude dovoljno morbidno. Šta bi, kako bi iskoristila poslednjih 5 minuta svog bitisanja na ovoj planeti? Da pošaljem ono pismo koje je već skoro napisano, pošto imam pripremljenu celu svoju sahranu i zezanje i festival, ono kao, koje će da bude ono kao kad riknem, i uživala bi u tome što bi posmatrala te ljude i shvatila da kao za razliku od ostalih Srba i Jugosloveni ili kako god da se nazivamo, evo jedna Beograđana kada vam kažem, mene baš neće svi gotiviti kad budem riknula. A ono, morate tražiti +3 za moju sahranu. Hvala ti što si me zvala, hvala vam. Hvala tebi, majče, ti si, ja sam spržena, evo, ti si vulkan. Sad ćeš da vidiš ovaj moment u inspiracijama. Hvala puno. Moram te zagrati. Hvala ti što ste došli. Divno je bilo. I meni isto. Možemo kao vidu za 3 mjeseca ponovno. Sedite vam se glave, ne vide uopšte. Nije bilo predviđeno da usteti, zašto? Nema veze, ovde je spontan. Evo, ovo je bila moja draga, evo moja, vidiš kako sam te već prisvojila, nema tu. Tako je treba. Tako je treba. Maja, hvala mnogo što ste nas gledali, ako ste nas gledali, ako niste, mnogo ste toga propustili, samo da znam. Ćao. Hvala. Ja mogu da pričam sa tim, ono, bla bla bla. Sedi, daj, opušti se, ukasi.